Nemam neke posebne rutine o početku i kraju dana. Voleo bih kada bi ujutru vežbao i voleo bih kada bi uveče završavao dan tako što čitam neku knjigu. Ne dešava se ni jedno ni drugo, mada znam da bi to bilo odlično. Dakle, u životu često postoje stvari za koje znate da bi bile dobre, međutim, dnevna rutina vam sprečava vas da to uradite. I onda je dobro, ako već to znate, u nekim godinama dođete do te spoznaje da napravite to sebi zaista kao rutine od kojih nećete odstupati. Kada bi vežbao ujutru i kada bi pre odlaska na spavanje bio u prilici da pročitam bar 30 strana neke knjige, bio bi jako raspoložen i srećan. Nisam, kako bih vam rekao, verovatno preumoran, uspavam se ranije nego što bih hteo i verovatno preumoran, probudim se ranije nego što bih hteo. Ono što pokušavam da uradim, i to je verovatno problem kod svih ljudi koji imaju puno različitih zadataka od toga dana, to je da kad se probudim ujutru, prva misao mi ne bude vezana za posao. I pokušavam sebe da istreniram da se probudim bez pritiska oko toga šta sam juče radio ili šta danas treba da uradim ili šta će se sutra desiti, nego da mi počne dan nekom normalnom situacijom, sije sunce, lep je dan, pada kiša, nije baš lep dan, ali bit će bolje itd. Znači, u tom smislu, divno je kada ljudi imaju rutine, divno je kada te rutine im čine dobro, međutim, u realnom životu uvek imate te neke okolnosti na koje ne možete u potpunosti da utičete na sve. Ono što ja pokušavam, to je ono što sam rekao, da se probudim, a da ne razmišljam o tome šta me sve čeka tog dana. Pa tu postoji jedna stvar, jer kada se probudim i razmišljam o tome što mi se dešava, onda ja to kažem, sigurno mi se hard disk tokom noći nije gasio. Jer je postojala ta neka konstantna obrada nekih podataka, čak i u nesvesnom stanju, i onda kao to sigurno ne utiče dobro na organizam i ne utiče dobro na performans. Ljudi moraju da budu svesni da smo mi kao ljudi ograničeni u svojim mogućnostima, da ne postoji ta priča o 24/7 odnosu prema poslu i radu, daleko od toga da ja nisam ambiciozan, da ne želim da radim. Ali svest o tome da ne možete da radite stalno je nešto što je izuzetno važno. Mora da postoji proces odmora, mora da postoji proces relaksacije, mora da postoji proces socijalizacije koji ne podrazumava isključivo stvari koje su vezane za posao. Znači, ljudi moraju da budu zaokruženi. Ukoliko imate previše nečega na jednu stranu orijentisano, to će se odraziti na sve druge aspekte u životu. A zapravo, život je jedna vrlo kompleksna stvar u kome treba da bude podjednako svega.